Članovi opštinskog odbora Srpske napredne stranke u okviru redovnog obilaska mesnih odbora početkom aprila su posetili i mesnu zajednicu Veliko Polje. Na skupu u Velikom Polju bilo je reči o trenutnoj situaciji u zemlji, kao i o rejtingu Srpske napredne stranke. Što se tiče ekonomske situacije u državi, mislim da o tom svi vi prisutni dosta znate. Možda ne znate statističke podatke, možda ne znate brojke sa kojima se barata kada je u pitanju korupcija, kada je u pitanju pronevera, kada je u pitanju uništavanje ekonomije i privrede ove države, ali znate preko svoje kičme, znate da ne može da se živi, znate da je poljoprivreda uništena, znate da nemamo puteve, znate da poskupljuje nafta. Samim tim poskupljenjem transporta poskupeće svi proizvodi nužni za opstanak, ne za luksuz, za opstanak naroda. Ja sam u decembru na sastancima opštinskog odbora u Obrenovcu govorio da je rejting DS-a ispod 24% i da pada. Mnogi su me gledali sumnjičavo, već je danas taj rejting možda i ispod 20%. Neki će se setiti da sam naglasio da je, što se tiče Obrenovca, rejting Demokratske stranke pre Nove godine bio ispod 18%, odnosno procenata. Što se tiče nas kao stranke na nivou Srbije, Srpska napredna stranka u ovom momentu ima popularnost nešto ispod 40%. Cilj Srpske napredne stranke na sledećim izborima je realan i realno je da očekujemo da se približimo strašno visokom procentu, preko 45% na nivou Srbije. Veliki broj meštana mesne zajednice Urovci prisustvovao je tribini opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Pored predsjednika opštinskog odbora Milorada Grčića, na skupu u Urovcima prisutnima se obratio i narodni poslanik Zoran Babić, koji je tom prilikom govorio o osnovnim ciljevima za koje se Srpska napredna stranka zalaže. Zašto se Srpska napredna stranka zalaže i bori i traži izbore? Zašto tražimo promene u Srbiji? Da bi umesto ove i ovakve političke elite, umesto Cvetkovića, Tadića, Dinkića, Šutanovca, napravili neku drugu političku elitu. Ne. Političke elite ne sme da bude u Srbiji. U Srbiji moraju da postoje ljudi koji imaju ideju, koji imaju viziju, koji znaju šta hoće i koji znaju da rade. Srpska napredna stranka se zalaže za izbore da bi promenila politiku u Srbiji, a sadašnja politika u Srbiji može i ima karakteristike koje staju u 3 reči. Rasprodaj, zaduži i potroši. 4. reč ne postoji. Rasprodaj. Koliko su firmi prodali u Obrenovcu? Koliko su firmi prodali u Srbiji? Koliko ljudi je seklo svoje prste, svoje organe? Koliko je ljudi završavalo na pruzi? Koliko je ljudi, nažalost, zbog beznađa ostali bez života? Da li su imali mandat da rasprodaju ono što ste decenijama gradili i pravili? Nisu imali taj mandat, a rasprodali su. Hoće da prodaju Telekom. Daju rokove i preko rokova nove rokove. Da li se u krizi prodaje nešto? Ne. Tada je cena najmanja. Sada hoće i da smanje cenu Telekoma. Sada hoće da ga prodaju za bud zašto. A ove godine, da, u pravu si, dragi prijatelju,
trebaju im pare po svaku cenu, zato što ove godine Srbija mora da plati 1.200.000.000 evra samo za prispele kamate. Zato što smo u ovom trenutku zaduženiji nego što je bila zadužena stara Jugoslavija u vreme krize. Postoje neki parametri. Svaka država može da se zaduži do 45% bruto društvenog proizvoda. Preko tih 45% je bankrot. Nema više, kraj, katanac. Mi smo došli do 41% i mnogo se brzo približavamo tih 45%. Jel trebamo da stavimo katanac na Srbiju? Pa ne treba. Jel imate vi neki drugi dom, osim ovde u Urovcima, u Zvečki, u Obrenovcu, u Vrnjačkoj banji, u Beogradu, bilo gde? Nemamo drugi dom. Ne možemo da stavimo ovde katanac. Sledeća reč je zaduži. Zadužuju se stihijski. Ne uzimaju kredite tamo gde trebaju da se uzimaju krediti. Međunarodni monetarni fond, Evropska banka za obnovu i razvoj, gde su ti krediti najpovoljniji. Uzimaju ih i kod komercijalnih banaka. I prošli put sam vam govorio i govorit ću opet i govorit ću svuda. Samo na jednoj sednici Narodne skupštine Republike Srbije zadužili su se za dodatnih 360 miliona evra. Zadužili su sve nas. Imaju li pravo na to? Da li smo im dali pravo da se zadužuju našu decu i unuke i praunuke? Ko će to da vrati? A zašto se zadužuju? Čovek se zaduži da bi napravio kuću. I treba. Vratit će to. Ostaće nešto iza njega. Čovek se zaduži da bi kupio mašinu kojom će da radi, kojom će da pravi proizvod koji će prodati, pa će vratiti kredit. Tada na toj sednici Narodne skupštine, tada me je bilo sramota što sedim tu. Ali te ljude koji su podigli ruku i glasali za takve zakone i glasali za ta zaduženja, bit će ih sramota do kraja života. Zato što su dali glas da zaduže sve vas za 100 miliona evra, da gospodin Mrkonjić kupi lokomotive. Nemamo pruge, nemamo transport, ali kupujemo lokomotive. Zašto? Da bi stajale negde u depou? Ne, već da bi dobili proviziju od kupovine tih lokomotiva. Na istoj sednici su uzeli kredit od 40 miliona evra da bi kupili 250.000 takozvanih pametnih brojila, električnih pametnih brojila. Ne trebaju njima pametna brojila. Ne treba njima daljinsko čitavanje. Njima treba da daljinski isključuju struju. I to im je bilo malo. Kada smo ih pitali, hoćete li vi ta brojila da fakturišete građanima Srbije? Resorni ministar je rekao, ne znam kakva je poslovna politika EPS-a. Pa sme li ministar energetike da ne zna kakva je poslovna politika EPS-a? Ne sme. Zbog toga stvari moraju da se menjaju. Skup u Urovcima je bio povod da gospoda Miladin Tošić i Milorad Grčić pozovu i meštane ovog sela da se pridruže protestu naprednjaka. Što se tiče pljačke, što se tiče kriminala, ja večera želim da iznesem, odnosno da podsjetim moje drage sugrađane na dve stvari. Prva, ogromna pljačka je delimično izvedena, delimično u toku na izgradnji mosta preko Ade Ciganlije. Znači, most istog tipa, samo dosta duži, po jednom dužnom kilometru u Francuskoj na autoputu između Pariza i Barcelone koštao oko 160 miliona po dužnom kilometru. 160 miliona evra. Most u Beogradu po dužnom kilometru koštaće 400 miliona evra. Znači, nije im više dovoljno da uzmu 100-200 hiljada ili da uzmu 2-3 miliona. Ovde se već sada radi o stotinama miliona. Što se tiče beogradske vlasti, gradske vlasti, gospodina gradonačelnika,
Đilas. On je učestvovao u sledećoj prevari. Svi mi dobro znamo gde je Slavija u Beogradu. Na nekoliko desetina metara od Slavije postoji ugao dve ulice, Kralja Milana i Kralja Milutina. Taj ugao je uvek bio ekstra zona. Oni su svojom voljom, jer verovatno ljudi smatraju mi smo vlast, mi možemo sve, taj skver izuzeli iz ekstra zone. Na taj način investitor, Rudna grupa, čiji je vlasnik Vojin Lazarević, je uštedeo na plaćanju komunalija 12 miliona evra. U Srbiji se danas živi vrlo teško i svakim danom biće sve teže i teže, sve gore i gore, dokle god je ova koalicija na vlasti. Svaki dan koji oni ostanu duže, to će biti pogubnije za Srbiju i teže će se ispraviti njihove nepravilnosti, njihove pljačke i sve što ide uz to.